Ай-ой, ставь ее! Ай-ой! Ай-ой, брати! То є такий патос у ступері. I sad sledi segment igla Jenga, nemam pojma. Uglavnom point igre je staviti ciglu i onda sledeći igrač stavlja sledeću ciglu i tako slažemo vis. Da imamo koliko ćemo moći da napravimo visoku kulu, a da se ta kula ne sruši. I još na sve to, kome se sruši kula, on ispada iz igre i tako idemo dok ne ostane samo jedan pobednik. Ajmo svaki kamen temeljac. Nemam pomeranja, ne smiješ. Ne, jedna na druga Dušan, to već. Ti ne smiješ moje pomerati. Ja ću najbolje da složim od svih. Drži. Domane, to malo zagorčamo. Oj ja. A pa sad 30 puta spavljeni. A, dobro, nisam znao. Sam ja posle majda. Uuu, da. Ne, brate, ne. I ženje. Uuu, svaki molim te nek padne. Jer ja sam sledeći. Ne, ti će tušno srušiti. E, ne sam manje od pola cigle, vidi šta je ovo. Ovo nije manje od pola. Evo, tačno pola. Tačno je pola. Znam šta moram da uradim, samo mi treba da nađem pravu ciglu za to. Da, druga. Au, vrati. Ajoj, koja je tenzija, vrati mi, znači nije mi dobro. Ajoj, vrati. Znači, ne verujem, ne želim, mane, molim te, propadni. Sad će pasti. Nema šanse, znači nema šanse, mane. Ako ti staješ, ja ću se ubit, brate, kao prvo. Ajoj, do mene neće! Neee, brate! A sad je u fullu teško, brate! Aaaaaa! Nisam ga ni pipao, brate. Sve to ostaje na ljudima bez diplome. Uuuu, kakav ambiciozan početak. Ovo je maranje. Evo ti, jedan plus. Mane, uzbrdo. Saki moj. Saki moj. Pulu grba ovo gore, vrate. Ovako stoji drugi. Saki! Ne radiš! Vrati, sad ću poklopiti. Sad sklopi cigle. Aj, ovo je baš ambiciozno. Pa se ti zezaj! Mane, još jednu uspravnu odmah. Ako ovo postavi Saki, neće gleda. Znači ja sječem glavu ako ovo postaviš. Mislim, ne baš, ali ono baš je wow. Nijeee! Nijeee, brate! Saki, Saki, uzmi najveću ciglu i sruši, brate. Završi sa stilom. To vam gravitacijom ću zapuniti. A? Ja nisam pipao. To je to. Nisam pipao. Ja sam stavio ciglu. Moja nije pala. To je bilo privremeno rešenje, zgrada bi se srušila. To su pravile igre, mane, izgubio si. Ajmo novu, Dušan. Ja ne znam. Stani! Moju smijem da diram! Ovo nije fair! I ovo je protiv pravila. Moju smijem da diram, tako je. Nebitno, kogod da pobedi, ja mislim da trebaju Saki i mane da imaju revanž. Dušan ide vama još agresivnije. Aj, ja, brate mili, kako će se ovo završiti? Aj, joj, ne! Znači, ne! Ne dizati, ne dizati, ne dirajte ništa! Uzmi pola cigli, moli boga, brate. Dušan sada pravi sebi ciglu koja je savršena za ovo. Još malo i pravim kalup, pečem svoju ciglu. Testiramo sve. Aj, jaj, brate. A, to su Dušan je namazan odradio. Nemoj ti ništa da razbijaš, nego dolazi vamo i postavljaj. Ja se ne pomeram odavde. Ja se ne pomeram. Ja se ne pomeram odavde. Ovo nije ni, ovo je igla, brate. Počeo je neki vetar da duva. Marš tamo vetar. Tamo se vrati u nedođu. Ja bi ovo stavio na Discovery X. Uu, kako nešto je bolesno, brate. Saki, koja je tvoja taktika? Evo, pokušam na nje što lakše u cigli. A, odaljavaš se polako, a? Znači, ne mogu da verujem da ovo ste ovo uradili. Bukvalno se šokiram.
spugleo, bret. Aj, Saki već. Mane. Tražim šta radi. Ne! Mane! Mane! Šta je radio Mane? Ovo nije fair sada. A, brate. A šta je zbacio nešto? Mane je bio na Dušanovoj strani. Dogovorili se njih dvojica 100%. A ne, brat. Au. Momci, meni je stvarno žal, jedino što vidimo ovdje kao rješenje je revanž. Nekim čudom je Dušan uspeo opet da napravi. Tako se vraćam u igru. Ću nekako da stavim tužnu muziku, pozivni već u napred. Saki, ako ovo staviš, misli da ćeš da promeniš profesiju, iskreno. Pobednik može biti samo jedan. Al mislim da računi nisu poravnati između Sakija i Maneta. Repo naslažiš. Saki iskoristio ciglu na kojoj je u prošloj partiji izgubio. Macane. Znači sada koje staviš. Znači ovo je next level. Ovo je brate više lisa cigla, brate. Počeli smo da sastavljamo neke ono statue ovdje. Ajoj, mane! Ajoj, brate! Aj, kuć, mane! O to je, kuć, brate! Baš kući su mu kaj! Pogledaj ovo, brate, ovo posto... Žabe se kiraš, mane. Ajde, neko umetnost da bude. Ulozi su veliki. Tri cigle. Ovo njegov duvanje mi najveće, kao sa duva malter, znaš, to je problem. Moram da lakšu ciglu. Ovo je već u rangu Japanac. I da li imamo sljedeći potez? Neverovatno! Neverovatno! Zasmano, ovo radiš, ti si započeo, ti si započeo, brate, ti ste ovo ekstremno, a izboj ekstremno. Ovo sam je kod stubera, ovakva tenzija, ovakva napetost, ovakva preciznost. Ovo je novi olimpijski sport, slaganje cigli. Cigli? Cigli. Šta ćemo pilomost? Da li će iskustvo i strpljenje pobediti mladost i ludost? Ajoj, stavio je! Ajoj! Ajoj, brate! Ajoj, brate! Ne veruje! U život se nisam radao oko cigli ovoliko. A ne može, nije fair, brate, njemu smo... Njemu niste ga zasmevali, brate, ne mogu da veruj. Ajoj, brate! Neverovatno, neverovatno. Ovo je rezultat karme. Eto, kad si sisica drugi put, sad ti univerzum vraća.